I dobroveče, dobroveče. Vratile smo se nazad. Pogledali smo highlight čiji su akteri Dalila i Car. Ostao nam je još jedan, a onda uključujemo i nekog od vas. Pa, Rijalda, ja ne znam, kad su njih dvoje u pitanju, ja ne znam šta da pitam. Ja samo kažem, dajte mi komentar. Počni. Tu nema nekog konkretnog pitanja. Pa, šta da ti kažem? Meni iskreno, to je sad samo moj stav, meni je ta priča toliko dosadna. Njih dvoje mi izgledaju kao neka zabava za siromašne, iskreno. To nešto, sad sam čula Sanje, mislim, ja to ne pratim, kad je ona rekla da je ona brand. Brend Zadruge 5. Mislim, obilježila jeste, samo ja ne bih baš bila u njenoj koži. Znaš kako, s jedne strane ona je uradila što je uradila, to se ne može nikad izbrisati i to je odvratno na ljudskom nivou. Znači, evo, ne trebamo, trebamo da budemo onakvi kakvi jesmo. Ja se sa tim apsolutno slažem, ali s druge strane, to je nekako, ona je pokazala da nema ni trenutak empatije. Ja konkretno, evo sad da pričam da onako laički, ali s druge strane, ja sam od početka rekla da ja lično mislim da je to dogovor između njih dvoje. Meni je to prosto, ako se sjećate šta je Đedović rekao prije par mjeseci. Podsjeti nas, ja volim tako da se podsjetimo nekih rečenica jer mnogo toga se izdešavalo. Znaš kako, reality je toliko interesantan zato što recimo ja, evo ja sam prošle sezone, mislim meni je to prvo moje učešće u takvoj vrsti formata. Da. I onda, znaš kako, dođeš na zadnju sedmicu ili zadnje dvije sedmice kad se uspomene i kad krene onako cijela neka retrospektiva, to ti je kao neki mini thriller. Pa i ti sam zaboraviš šta se dešava. Ali bukvalno počnu da se slažu kockice i onda ti neke stvari postaju jasne. Tek onda, naravno, i kad izađeš, ali dok si još unutra, budeš ono u fazonu, ja sam makar u nekim situacijama bila u fazonu, je li ovo moguće da su ljudi radili. Njih dvoje su iskusni reality učesnici i prije Zadruge i oni su bili u kojoj? Trećoj sezoni. Mislim, prosto je logično, oni svoju kaznu moraju da odrade što su se diskvalifikovali sami. Tako da njihova kalkulacija je išla da idu na pobjedu. To je samo moje mišlje. Znači, ja kažem, to mi je nekako... Da, naravno, ti mu kažeš što ti onda sam njihov taj stav, ako sjećaš kad je došla Maja Marinković, pa i onda se on skroz povukao, pa je ona opet sa Dejanom, Dejan je prihvatio, onda opet je kao... je razor bio. A čekaj, izvini, čiji dogovor misliš? Od Dejana i Dalile. Od Dejana i Dalile. Da, Dejana i Dalile. Kako da nisam... Car nije on, mislim, ti kad on otvori usta ti misliš da on Bog zna šta rekao i da je Bog zna šta skontao, on je dečko vrlo limitiranog intelektualnog sklopa. I s druge strane, sve to što on, bez obzira kakva jeste Dalila, ovo ne zaslužuje niko. Mislim, ružno mi je. Ružno mi je, nebitno, i ona je nečije dijete i ona je nečija drugarica, sestra, ne znam šta ima od porodice, nije ni važno i mislim da ako nećeš sa nekim, ne moraš da ga pljuješ, da ga vrijeđaš, da ga tu poljevaš i šta je sve već, meni je to odvratno. A zašto on to radi? Pa zato što je on psihički nestabilan, dečko. Pritom što ja sam samo prokomentarsala baš sa Sanjom. Da, kompleksiran. Prokomentarsala sa Sanjom nekada kad smo bile na ručka, kažem, a izvini, reko što... Ne pričam inače o Zadruzi, ali je to desilo se. Ali samo o tome. Ali ja kažem, izvini, zašto Maju Marinković nije smio da joj priđe. Nije smio da joj priđe. Znači, žena mu se na glavu popela. On nije smio krivo da je pogleda. A zašto? Zato što se bojao. Čuš što, pa ne. Maja, kad te udari, ne bude ti dobro. A iz druge strane, sad je on džabu, džabu. I on je najviše to ljudima kojima može. On nikad, ili eventualno kad popije. Ali onda to znači da je ona to dopustila. Pa mislim, ne može niko tebe da maltretira i da mu se ti vraćaš, da te neko tjera na to. Mislim, hvala Bogu, sve je to lični izbor. Ali ja sad govorim sa neke, šta god da je ona, kakva god da je ona, ja sam opet žena i to je ružno. To je ružno, pritom što on to očigledno ispoljava samo ljudima koji nisu baš u stanju da mu vrate. Mislim, Maju, ne smiješ da pogledaš kamo šta da je uradiš, jer Maja je takva kakva jeste. Ti si prošle sezone bila u Zadruzi, on je isto bio u Beloj kući. Kako je on tebi delovao na samom početku Zadruge, a kakvo mišljenje si imala na kraju Zadruge o njemu? Pa on je uvijek htio, on je zapravo htio ovo što je sad. On je htio da bude taj neki alfa mužijak i on je htio prosto da se
tako muva sa svima i da je on tako neka glavna... Mislim, on to prosto voli. On voli da je glavna tema svih dešavanja. On kad i nije bio glavna tema svih dešavanja, on je tražio da bude glavna tema. I kroz svoje odnose u prošloj sezoni i u ovoj sezoni, mislim, on priča o nekoj lojalnosti, o ovom, onom, onda odiš, budeš s ovom klinkom, kako se zove ovo? Ana Jovanović. Ana, pa s ovom, pa s onom, ja ne znam i ko je s kim tamo na kraju. Pa evo, na kraju je poljubio se sa Sanjom Grujić, komentari sad ćemo to kasnije. Ali poljubio se i sa Anom Jovanović. Da, ona je, šta kažu, favorit naroda, je pa divno. On je sa Sanjom imao odnos. Da kažem, ses. A Anu Jovanović je poljubio... Pa i sa Viktorijom se poljubio. Pa da. Pa je bio sa Sandrom Čaprić, ako ste zaboravili na početku zadnje. Znaš šta se ja pitam? Evo, nebitan je Filip Car. Kakve su to žene? Kakve su one frajere gledale u životu kad je njima Filip Car? Sad sam i ja gledala. Sve rekla ti. Idi tamo. Mislim, dragi naši gledalci, mislim da je došlo vreme da pogledamo i poslednji highlight za večeras. Ovdje će haos da ispane sad. Ona je bila pri kraju reality, a njoj je falila pažnja. Ja sam pokušala da odgovorim, ali nije uspjela. Vidiš da ti je bilo na kraju da ja... Muko moja. Krenula je da priča pa je stala, ali ono što sledi je definitivno nešto što je obeležilo jučerašnji dan, a to je svađa Milice Mensura i Irme.